Kao što znamo, na ovom kanalu sam već dosta prozivao električne lokomotive i uvek sam govorio da su parne lokomotive mnogo bolje. Pa, da li je to zaista tako ili se ja mnogo varam? U ovom klipu ćemo to da vidimo. Tako da, krenemo u zlostavljanje neistomišljenika. Što bih rekao, ozbiljne teme. Like, subscribe, share i obožavam da kopiram ozbiljne teme. Krenimo! Nemam intro, pa... Mislim, imam blagoročeno, smeće od intro. Postoji jedan argument. To je argument koji kao ubija svaki argument da su parne lokomotive bolje od električnih lokomotiva. Ali sad ću ja da ubijem taj argument. To je argument da su električne i dizel lokomotive mnogo brže od parnih lokomotiva. Vreme je sada da ubijem argument. Gle ovako, kada je konstruisana prva parna lokomotiva, niko nije ni mislio da će neka parna lokomotiva dostići 100 km/h. Međutim, pojavio se leteći Škotlanđanin, koji je tu teoriju pristojno poslao u zaborav. Posle toga, niko nije ni pomišljao da će parna lokomotiva dostići 200 km/h. Čak šta više, sigurno su to smatrali nemogućim. Međutim, pojavili su se Borsig i Malar, koji su tu teoriju opet pristojno bacili u zaborav. Ono što hoću da kažem jeste, otkud znate da parne lokomotive ne mogu dostići 300 km/h ili 400 km/h ili možda 500 km/h, kad to niste ni probali, samo ste ih isključili iz proizvodnje. Isto ti je tako i sa snagom parne lokomotive. Sad za one malo manje informisane. Prva železnica nije nastala nastankom parnih lokomotiva, već je prva železnica bila kao neki vid naslednika praistorijskog saobraćaja ili jahanja i svega toga. Tačnije, vozove su vukli konji. Sad, parne lokomotive su vremenom zamenile te konje. Zašto vam ja sad ovo pričam? Zato što želim da vam kažem da su parne lokomotive stvarno bile jače od konja. Jel te, to je priroda, ne možemo protiv toga. Konj je brz toliko koliko je brz i on ne može brže. Ali već se pokazalo da parna lokomotiva može. Dobro, mislim, ko bi usporedio konja sa vozom, ali valjda ima takvih. Sad neki kažu da parne lokomotive zagađuju. Ali i u prirodi je moguće da se nešto zapali i da taj dim ide po okolini. Mislim, slažem se, ugalj od lokomotive zagađuje, ali kad bi se koristila samo drva, onda ne bi zagađivalo. Naravno, pre toga bi prvo trebali da više sadimo drva i da ih što više sadimo, da ih što više ima, što manje zgrada. I tek onda da sečemo samo bolesna drva i to koristimo za nameštaj i parne lokomotive. Kad bi bilo više drva, vazduh bi bio mnogo čistiji. A kad bi vazduh bio mnogo čistiji, tada i benzin i dizel također ne bi predstavljali neki veliki problem. I imali bi manje problema sa zagađenosti vazduha. Što bi značilo da bi mogao da se koristi i ugalj. A sljedeći argument su ložači. Naprimer, ako voz treba da ide iz Beograda u Zagreb, morat će da pređe određen put. I ložač će morati jako puno da loži i jako dugo. I za to imam argument. Ako smo toliko napredovali u tehnologiji, šta nas jednostavno sprečava da napravimo mašinu koja bi sama ložila lokomotivu? Vi ste gledali kanal Stare pruge i ovaj video nije imao za cilj da ikog uvredi, već samo da diskutujemo, raspravljamo ili šta god. I naravno, nemojte se oslanjati na mišljenje jednog 13-godišnjaka. Sami proverite, sami proučite. Znači, ja sam samo tu da iznesem svoje mišljenje. Ja sam još uvek dete. Znači, sami proučite ako vas zanima. To je to. Sljedeći video, Thomas, klasika, znači, bit će po meni bar odličan video o Thomasu. To je to.
Pozdrav!